Pozdrav svima, dobrodošli u novu lekciju. U ovoj lekciji radimo procenat. Šta je procenat? Sama reč procenat dolazi od latinskih reči pro i centum, što znači od 100. Dakle, pro znači od, centum znači 100. Dakle, procenat je zapravo od 100, odnosno jedan delić od neke celine koja je podeljena na 100 delova. Dakle, jedan procenat je zapravo razlomak 1 kroz 100, a taj razlomak 1 kroz 100 u obliku decimalnog broja može se napiše kao 0,01. U suštini zadaci sa procentom su dosta laki, ali učenicima prave smetnje i probleme zbog ovog ovde znaka. Dakle, u suštini procenat nije ništa drugo nego razlomak 1 kroz 100 za koji smo se dogovorili kao matematičari i ekonomisti da ćemo ga zapisivati na ovaj način. Dakle, umjesto da se svuda po računima ovako pojavljuje 1 kroz 100, mi smo sebi uveli olakšanje da pišemo 1 procenat. Ali to učenike 5. 6. razreda zna dosta često da zbuni. Ajmo polako da krenemo sa primjerima da vidimo kako mi to možemo procente da prebacujemo u razlomke ili decimalne brojeve, eventualno i mešovite brojeve ako se jave. Dakle, mi znamo da je 1 procenat razlomak 1 kroz 100 ili u obliku decimalnog broja 0,01. Dakle, 5 procenata bi bilo 5 puta 1 kroz 100, odnosno to bi bilo 5 kroz 100. E sad vi možete tako da ga ostavite, ali najbolje taj razlomak da se skrati. Možemo ga skratimo sa 5, 5 podeljeno sa 5 je 1, 100 podeljeno sa 5 je 20. Dakle, u pitanju je razlomak 1 dvadesetina. 17 procenata u obliku razlomka, to je jednostavno 17 kroz 100. 30 procenata u obliku razlomka, to je 30 kroz 100. To može da se skrati sa 10, odnosno možemo ovako po jednu nulu da skratimo i dobijemo razlomak tridesetine. 250 procenata je zapravo 250 kroz 100. Tu možemo skratiti odmah po jednu nulu, dobilo bi se 25 kroz 10, pa i to dalje 25 kroz 10 možemo dalje skratimo sa 5. 25 podeljeno sa 5 je 5, 10 podeljeno sa 5 je 2. Koliko je 12,5 procenata u obliku razlomka? Pa to je 12,5 kroz 100. Sad ne bi mogao ovaj zarez ovde da ostane, pa ćemo morati ovo da proširimo sa 10. Dakle, to bi bilo 125 kroz 1000. I sada taj razlomak dalje možemo da skraćemo sa, na primjer, 125. 125 podeljeno sa 125 je 1, 1000 podeljeno sa 125 je 8. Dakle, dobili smo razlomak 1/8. To je to što se tiče prebacivanja u razlomke. Ajmo da prebacujemo u decimalne brojeve. Dakle, kako možemo da napišemo 5%? Pa 5% u obliku decimalnog broja možemo napišemo kao 0,05. To u ostalo može da se uoči kad pogledate ovaj razlomak 5 kroz 100, jer 5 kroz 100 nije ništa drugo nego 0,05. Isto imamo ovde 17%, odnosno 17 stotina, pa to je u obliku decimalnog broja 0,17. Imamo 30%, to je 30 kroz 100 ili 30, znači to možete napišete kao 0,30 ili jednostavno kao 0,3. Ova posljednja nula ne igra nikakvu ulogu u rezultatu. Ovdje imamo 250%, to je u obliku razlomka bilo 250 kroz 100, pa smo dalje skraćivali, a 250 kroz 100 je ništa drugo do 2,5. Znači 250% je 2,5. To isto možete da dobijete tako što i 250, i ne samo taj 250, nego sve ove ovde što smo radili prethodne, da podelite sa 100. Znači 250 kad podelite sa 100 dobije se 2,5, ovde 5 da smo delili sa 100 dobilo bi se 0,05, 17 sa 100 dobilo bi se 0,17 i tako dalje. Ovde smo imali da je ovo 12,5 kroz 100, odnosno 125 kroz 1000 ili 1/8. To je u obliku decimalnog zareza 0,125. Recimo, možete ovaj razlomak veoma lako da prebacite u ovo, ili ovo možete da podelite sa 100. Kad podelite sa 100, ovaj decimalni zarez ide dva decimalna mesta ulevo i ovde se stavlja zarez, dakle to bi stvarno bilo 0,125. Ajmo sada da uradimo obrnuto zadatke, da su nam dati razlomci mešoviti brojevi decimalni brojevi, a da ih pišemo u obliku procenta. 47 kroz 100 je zapravo 47%, jer ovo kroz 100 bukvalno menjamo s ovim znakom procenat.
kako da uradimo zadatak jedna četvrtina, pa želeli bismo da imamo dole nešto kroz 100 da nam se javlja, da ne bude ovde četvorka, nego da bude broj 100, pa to možemo da uradimo tako što proširimo razlomak sa 25, 1 puta 25 je 25, 4 puta 25 je 100. To je sada 25 stotine i to sad vrlo lako može se napišu u obliku procenta, to je u pitanju 25%. Znači 25 prepišete, umjesto ove stotke pišete ovaj znak procenta. Ista situacija i ovde. Ovde bismo želeli da vidimo umjesto 20 broj 100, pa proširujemo sa 5, dakle to će biti jedno celo i 3 puta 5 je 15, kroz 20 puta 5 je 100. Jedno celo je inače 100% i možete da dodate plus ovih 15%. Znači, postoji više načina kako ovo može da se uradi. Ovo možete napišete kao jedno celo i plus 15 stotina. Pa mi znamo da je jedno celo 100%, a 15 stotina je 15%. Pa kada saberete 100% i 15, dobijete 115%. Ili ovo možete da prebacite u nepravi razumak. Dakle, u nepravom razumku bi to bilo 115 kroz 100, a 115 kroz 100 je ništa drugo do 115%. Šta radimo kada imamo ovako decimalne brojeve? Kako pretvaramo u procente? Pa pretvaramo u procente tako što to pomnožimo sa 100. Znači, ovo kada bi se pomnožilo sa 100, dobilo bi se da je to 3%. Ili ovo možete napišete kao 3 kroz 100 u obliku razlomka, a 3 kroz 100 u obliku razlomka je stvarno 3%. Ili ovo 0,5, opet pomnoži se sa 100, ovaj zarez ide za 2 mesta unapred i tu se stavi zapeta, dakle to bi bilo 50%. Ili to može se napiše kao 5 kroz 10 u obliku razlomka, pa se proširi sa 10, to bi bilo 50 kroz 100, 50 kroz 100 je stvarno 50%. Ista situacija i sa 2,9, pomnožimo ga sa 100 i dobijemo koliko je procenat u pitanju, dakle kad 2,9 pomnožimo sa 100 dobije se 290, dakle ovo je 290%. Ajmo dalje, imamo jedan tekstualni zadatak, kaže Milan je šutirao slobodna bacanja, od 20 šuta dao je 12 koševa, koliko je to u procentima? Dakle, Milan šutira na koš 20 puta i njegova uspešnost je 20. Kako to zapravo možemo zapišemo u obliku razlomka za početak? U obliku razlomka možemo zapišemo da smo imali ukupno 20 pokušaja, a od toga je 12 bilo uspešnih. Dobili smo razlomak 12 kroz 20. Kako možemo taj razlomak 12 kroz 20 da napišemo u obliku procenta? Pa možemo da ga napišemo tako što ovde dole gde je 20 želimo da nam se pojavi 100. To možemo da uradimo tako što proširimo ovaj razlomak sa 5, 12 puta 5 je 60, 20 puta 5 je 100, dakle imamo razlomak 60 kroz 100, a to je 60% kada prebacimo taj razlomak u obliku procenta, dakle procenat uspešnosti Milana dok je šutirao slobodno bacanje 60%. Sljedeća jako bitna stvar je da izračunamo, na primjer, koliko je 8% od 700. To možemo da uradimo na više načina. 8% možemo napišemo kao 0,08. Od se u matematici zamenjuje sa znakom puta i ovde stavimo 700. A možemo da napišemo i u obliku razlomka, znači 8% je 8 kroz 100 puta 700, a 700 može se napiše kao 700 kroz 1. Može, ajde ovako da uradimo. Ovde možemo skratimo 700 i 100 sa 100, odnosno skratimo ove dve nule, dakle ostaće nam 8 puta 7 kroz 1 puta 1, a to je 8 puta 7 je 56. Dakle, 8% od 700 je 56. Ajmo da vidimo 75% od 4000. 75% je 0,75, od menjamo u matematici sa puta i prepišemo 4000. Dakle, možemo ovako da računamo, a možemo i u obliku razumka 75% je 75 kroz 100 pa puta 4000. Ovde skratimo dve nule i ovde dve nule i dobijemo da je to 75 puta 40 i potrebno je sad samo to da se pomnoži, dakle dobit ćemo da je 5 puta 4, 20, 0, pišemo 2, pamtimo, 7 puta 4, 28 i ova 2, 30, dakle rezultat je 3000, 75% od 4000 je 3000 i na kraju imamo 1,5% od 50.000, dakle to može se napiše kao 0,015 puta 50.000 ako pišemo u obliku decimalnog zapisa, jer ovo delimo sa 100, povlačimo ovaj zarez za dva mesta ulevo i to stvarno bude 0,015
0,15 pa množimo sa 50.000, od menjamo sa puta, ili da napišemo kao 1,5 kroz 100 puta 50.000, pa ovo proširimo sa 10, to bi bilo 15 kroz 1000 puta 50.000. Skratimo ovde 3 nule, ovde 3 nule i rezultat je 15 puta 50, a to bi bilo 750. To je to što se tiče ove lekcije.